Novinarka Gordana Suša preminula je danas posle duge i teške bolesti u 75. godini života. Ona je rođena 1946. godine u Beogradu. Diplomirala je na Fakultetu političkih nauka, a novinarstvom se bavila od 70. godina. Karijeru je započela na talasima Radio Beograda, a posle osam godina prešla je na televiziju Beograd, gde je radila kao skupštinski izveštač, a potom kao urednica TV Dnevnika. Početkom 90-ih prešla je na TV Jutela, 1993. godine je pokrenula nezavisnu TV produkciju Vin. U ratnim godinama borila se za slobodu profesije ukazujući na krivicu medija za stanje u društvu, zbog čega joj je neretko bila ugrožena sigurnost. 1999. postala je predsednica NUNSA i tu je funkciju obavljala do 2002. godine. Tokom 2004. godine za vreme predsedničkog mandata Vojslava Koštunice šest meseci je radila kao glavna urednica informativnog programa RTS-a, ali je zbog stalnih pritisaka bila prisiljena na ostavku. Od 2011. do 2016. godine bila je članica Saveta regulatornog tela za elektronske medije. Sarađivala je sa medijima u Srbiji i regionu, među kojima su Beogradski listovi Naša borba i Blic, Sarajevsko oslobođenje i Banja Lučke nezavisne novine. Poslednjih pet godina redovno je pisala kolumne za Beogradski list danas. Sahrana Gordane Suše biće održana u krugu porodice.